kako se kaže, recimo, ovoga leta idem na more, recimo, u Albaniju? Četver, po školi, po šime verore, na prvi sutri. Znači, rekli smo godišnja doba ili stinak sve iskit, imamo proleće, fran ver, leto ver, deset ješt i zima je dimer. Fran vera, vera, vješt, de dimer. Taj problem, mislim na novinare koji izveštavaju za srpske medije, mi imamo problem po institucijama i tako često nailazimo na nerazumevanje i na nepoštovanje, pre svega na nepoštovanje zakona o upotrebi jezika. Svi znamo da je srpski kao je albanski službeni jezik na Kosovu, međutim institucije često ne poštuju zakone i onda smo i mi novinari u problemu kada smo na terenu. Tu Nana Zija. Rekla bih da češće Albanci govore srpski, a da su se Srbi manje trudili da nauče njihov jezik. Pa jeste, to je tačno. Pogotovo starije generacije Albanaca govore izuzetno dobro srpski jezik. Međutim, među mladima nema toliko onih koji znaju da govore srpski jezik, ali svakako čini mi se da ih opet ima više nego među Srbima. Da li je to nezainteresovanost Srba da nauče albanski ili ne znam šta je problem, ili možda zato što ga nije bilo u tom formalnom obrazovanju, ali eto, dobro, vremena se menjaju, čini mi se ja primećujem da ima više interesovanja sada među mlađim Srbima da nauče albanski jezik. I to pokazuje ovaj kurs koji je bio vrlo uspešan. Dosta je vremena prošlo, mislim da je zaista 20 godina i previše mržnje i tih sukoba i vreme da zalečimo rane i da počnemo da živimo normalno. Možda ne moramo da se volimo, ali barem da se poštujemo i razumemo. Eto. A, Priština? Aha. Da, iz Prištine. Ja sam su na Zajmi, Krasnići. Ja živim u Kamenici od 5 godina. Moja materna jezik je turski i ja idem u kurs ovde od opština. Ja znam srpsko jeziko. Sad ja radim ovde kao direktorica zastro i ja sam farmaceut. Srpski ste učili od Albanke? Da, da. Prvi ovde je kurs i prvi level i drugi level, A1 i A2. A1 je prvi stepen i ja znam samo ime, prezime, ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak, ja mislim miksevi. I drugi stepen je bitno, ama kao pandemija nije baš svaki dan idemo u kurs. To je to. Zbog pandemije niste mogli intenzivno da pohađate. Da. Ali učiteljica je bila Albanka. Da, Teuta. Teuta je mnogo lepo, mnogo dobar učiteljica. Ja pozdrav ovde. I sve polako za Teuto, za komunikacija, ja sad znam polako srpski. Srpski. Kamenici je malo i imam ovde Albanac, Srb i Turki, miksevi i sve živi ovde i peaceful, bareš, birlik. To je dobar za Kamenica. Kakvi su ljudi ovde?
Mnogo je dobro. Dobra sredina da, za život. Da. Je li bitno ovde ko je, šta, ko je Srbin, ko je Albanac, ko je Rom, ko je ne, Tučin? Ne, isto je sve, sve za sve je isto. Nema nikakvih problema? Ne. Kakva je komunikacija vaša sa pacijentima? Pa u apoteci ja radim ovde, pre ovde u opština. Kao dođe pacijent, ja pitam dobar dan, šta ima problem, ja imam grlo bolove, imam, je li ima antibiotik, je li ima kapi za nos, ja kažem tri puta po jedno, tri puta po dve, posle jela, pre jela, to je to. Bravo! Pa zovem se Teuta Kastrati i potičem iz mešovitog braka, mislim moj otac i moja majka. Moj otac je bio Albanac, sad su pokojni jedan i drugi, a majka Bosanka, tako da mogu vam reći da sam prvo naučila srpski jezik ili bosanski, kako hoćete, to je baš sličan jezik. Pa onda je bilo albanski, tako da to je, mislim, bilo ono... Mi smo bili specifični kad smo krenuli s ovim projektom, verujte mi. To je bilo 2019. godine. Ja kao Albanka učila decu, mislim, studente, učila sam Albance, srpski jezik, a Bojan, koji je srpske nacionalnosti, učio je srpsku nacionalnost, znači studente srpskog nacionalnosti, albanski jezik. I tu smo bili baš ono neki tim koji je i specifičan i jedan jedini za sad. Nadam se da nećemo biti jedini. Koliko je važno preskočiti tu jezičku barijeru ovde na ovom području? Pa važno je zato što živimo zajedno. Živimo u istom prostoru zajedno. I lepo je znati jezik jedno drugi. Puno puta smo se nalazili u istom društvu ili u istom nekom ambijentu gde ljudi srpske i albanske nacionalnosti u toku nekog govora, oni koji nisu razumeli uvek su govorili, ej, šta to kaže? I ono, znate, čuveno, baš bi voleo ili volela da nauči. I to je ne samo ovih godina, nego i protekli 20 i 25 godina na Kosovu i više godina aktuelno. Tako da zainteresovanost je velika i drago nam je što pogotovo ta zainteresovanost je aktuelna kod mladih ljudi. Mirdita, un jam ljavdrini. Je toj na grčanici. Kjo ësht doma e fjetjes. Kjo ësht doma e fjetjes. Kjo ësht shtepia ime. Këtu jetojm familja ime dhe un. Kjo ësht doma e fëmije. Këtu flejm dhe mësojm. Jedna sasvim realna kosovska priča. Prijateljstvo između Arijana i Bojana, Albanca i Srbina iz Kamenice, datira još od njihovog detinjstva,
od najmlađeg uzrasta. Kažu skoro da je 4 decenije, je li tako? Otprilike. Jeste. Tako. Jeste vas dvojica specifičan primer ovde u ovoj sredini ili je to nešto što je uobičajeno? Pa mislim da nismo. Mislim da je Kamenica sama po sebi ceo specifičan slučaj. Gledajući, znači, ostale opštine, mi smo stvarno po tom pitanju, mi bukvalno živimo zajedno. Znači, i suživot, i to druženje, i uzemno poštovanje, i taj nivo tolerancije, kako verski, tako etničke, mislim da smo svima dobar primjer. Znači, nije samo propaganda? Nije. Ne. To je realna priča. Arjene, od kada se znate vas dvojice? Pa ja sam ovde rođen, znači 40 godina, punio sam, znamo se skoro od... Valjda kad sam imao 5 godina, tako nešto, imam drugari srpske nacionalnosti koji smo igrali futbol i nismo se odvajali, mislim. Tamo su bili prva ekipa koji su bili mešani, Srbi i Albanci zajedno i mi na drugu stranu. Imali smo i našu ekipu koja se zvala Rudar, znači tamo je bilo sve i Albanci i Srbe, znači uvek. Kod nas je to sve normalno, mislim, ne bi trebalo da se uopšte priča u vezi multietničkom životu, jer to je prošlo, mislim, mi živimo tu zajedno i to je realnost. Nemamo nijedan nikakvih problema. Izađemo, gde hoćemo. Idemo mi u lokalima gde su vlasnici srpske nacionalnosti, drugari moji Srbi dolaze u lokale koji su albanski vlasnici, i u opštinu i svuda, znači, ima mešani ljudi koji radu zajedno, ima i Rome, da ne isključim to. Znači, to je sve normalno i uopšte Kamenica je tako uvek bilo. Mislim, nismo imali problema. Nije u rat neki veliki problem, nismo imali ni sada, ni tako živimo normalno sve. Ja sa Boketa, na primjer, sam skoro svaki dan izađem u to. Ja učim nešto od njega, on od meni. Jer ovde je mesto gde skoro dolazimo, jer ima ove ptice, retke selice, ptice. Yes, selice, da, i retke plus tako. I snimao sam nešto što nije do sad imao takav materijal na Kosovu. I ja sam uspeo, a normalno to sam uspeo sa pomoć mojim drugarima koji uvek su ovde s mene. I čekam ovde, ovde je prolaz, znači, ptice selice i ja znam kada oni prelazu ovde, jer neki od njih su samo na prelazu. I čekam ovde satovima da ih sretnem, da ih snimam ili slikam, jer imao sam slučaj koji sam mogao to da snimim samo jednom i u životu, jer pošte do sad nisam drugi put ih video. Zato koristim šansu, znači sve da što je moguće da sedim tu i da iskoristim priliku da pravim neki dobar snimak. To je velika strast, velika ljubav. Apsolutno, apsolutno. Baš neki pre ima neki 2 nedelje, zna Boki. Ja sam snio onaj jedan orao, orao ribar se zove tako. Da, takav snimak, pričao sam sa i mom drugarima koji smo u grupi tu, koja je ova ptica. Znači, sve smo iz Balkana tu i takav snimak nije postojao pre. I ja sam uspeo to da snimim u Gnjilane, blizu tu kod nas. I hvala Bogu, ali to se radi samo kad imaš dobru volju. Mislim, da treba da sediš tu, da po sativima. I da veruješ u sebi, znači, i to je nešto važnije za mene, znači, da dovedem neki snimak, neku sliku koju nismo do sada videli. Jer nije imao iskreno u Kosovu neki dobar materijal pre, nedostajao slike ili video ili do sada, ali hvala Bogu sada imamo dobar materijal, imamo što da kažemo ljudima, da i kod nas ovde ima ptice, imamo i prirodu i svašta, samo treba neko da snimi i da to pokaže. To je tvoj hobi ili tvoja profesija? Sada ja živim sa to. Sada živim. Svaki dan izađem po 4-5 sata. Sada i radim za televiziju, imam moj dokumentar
Radio Televizija Kosovo. Svaki petak, i to je za mene najvažnije. Sad ljudi imaju znači, adresu da čekaju, da vidu šta ima novo ili šta ima u ovaj svet uopšte, posebno na Kosovo. Šta ima ovde, znači, posebno ptice, životinje i to sve. I bilje preko Bokita, to učimo nešto sve novo, jer uvek ja nisam profesional za sve, znači će mi treba neko uvek da mi kaže za, za floru. Nadopunjujete. Apsolutno. A kažeš da su u pitanju nekada sati strpljenja, da. Čekanja. Da. I kako sada u toku je mesec Ramazan, veliki praznik i dugotrajni post. Je li teško izdržati, evo sada sunce upeklo, do uveče nema vode, nema ničega? Pa da budem iskren, nije lako, ali verovanje u Boga, onda treba i strpljenje, znači treba i kada veruješ u nešto, onda treba da budeš miran. Ali to ti olakšava Bog. To je lakše. Dva, tri prvi dana su malo teški i onda je sve normalno. I taj dan kad sam snimio, znači taj orao, tako sam postio i mnogo je bilo teško, jer bili su ti tri prvi dana i malo je teško, jer da sediš tu od 7 ujutro do 7 uveče, skoro 12 sata, u taj mesto isti, znači nije lako uopšte, verujte mi. Ali kad imaš volju, jer ja, moj cilj je uvek da dovedem nešto novo, znači, jer ljudi sada čekaju od mene, svaki dan gledaju šta sam stavio na moj fes ili šta znam. I to je moja volja, da ljudima kažem da ovde ima i dobre stvari, razumeš? Jer suda, mislim, po Balkanu je ista situacija, malo su ljudi pesimisti i gledaju sve, ne. Ovo mesto je dobro za svakoga. Samo treba da izađemo, da gledamo, da snimimo, da dovemo dobre primere, na primjer, evo sad ko ja i Boki koji... Ovde je super. Samo treba da imamo ljudi koji izađu zajedno da pokaže svet. Da je to realnost. Koliko prijateljska podrška znači u tome? To je mnogo. Znači, to je najvažnije. Kad nemaš podršku, onda ti će praviš neke stvari sam jedan mesec, dva, tri, ali ti ne možeš. Znači, onda si, to je kraj priče, ne možeš sam nikada. Prijateljski pomoć ti uvek će nam treba. Boki priča albanski, zna neke stvari, ali ja ću mu kažem, na primer, nešto kad je u pitanju malo više o našim tradicijima, ono, ovo, znači, ili ja... Kad čestitam neki praznik, ja ne znam sve, znači sad moram da uzimam neke informacije od njega kako, kad to da se čisti, da se čestita. Da ne pogrešiš. Apsolutno, to je važnije, jer uvek ima i naše praznike koji se izađemo, pričamo kako je to, mislim, važno je da znamo istoriju, kako je došlo do tog praznika, zašto Ramazan, na primer, zašto 30 dana ili... Šta je to Bajram ili šta je to Božić, sve to, ja bih to volao da znam, znači, otkud to, znači, šta je to, da meni objasne, to je važno da znamo, mislim, još interesantnije to. Jako dobro govoriš srpski. Pa trudim se, trebalo valjda da znam i malo više, ali ima da se trudim da učim super. Bojane, evo, dobio si pohvalu da je tvoj albanski savršen. Ja se nadam, znači, ja sam... Ako Arijan kaže da je tako, onda neka bude. Šalno stano, znači, govorim albanski stvarno dobro. Po zadnjih nekoliko godina već radim i sa organizacijom IOM na VOKA platformi. Znači, predajem albanski jezik za manjinske zajednice, ko želi da nauči. Ovo već treća godina i... Mogu reći da ima veliki broj zainteresovanih i sa jedne i sa druge strane. Znači, Albanci se prijavljaju da uče srpski i Srbi se prijavljaju da uče albanski. Tako da to je još jedan dokaz, još jedan primer da mladi ljudi mogu nešto promena na bolje. A mi smo tu da im budemo podrška. Pošto Arijan kaže da smo već omatorili 40 pune. Da.
Nismo baš morali nismo godine da otkrivamo. Dobro. Ti se baviš sakupljanjem lekovitog bilja. Tako, pa se, tako ste nekako zaokružili vaš boravak u prirodi da bude i lepo i korisno, edukativno. Tako, znači ja svaki slobodan trenutak koristim da sam u prirodi sa, i sa porodicom i sam. A Rijan je s druge strane zadužen za faunu, ja sam za floru. Tako da jedan drug dopunjem uvek kad recimo ja kroz šumu dok skupljam ovo lekovito bilje, naiđem na neku, na neko gnezdo ili na neku... Da, da. Ovaj, pticu, obično to uslikam pa šaljem njemu. A on to radi isto kada, dok snima svoje ptice. Ako gledaš njegov face, sve mu šalje privatno, vidi, znači što sam snimio. Vidi neku biljku koja mu je interesanta, on to meni uslika pa meni šalje, tako da se uvijek dopunjamo i komuniciramo. I neko se ja i on trudimo da to sve prezentujemo ljudima i da preko te lepše strane priče edukujemo ljude i mlade pogotovo. On po pitanju faune, ja po pitanju flore, tako da je to jedna lepa priča. Uvek su sa vama i kese za smeće. Tako, tako. Očuvanje životne sredine, to je ono što nas nekako i povezuje i vezuje. Znači, u par navrata smo sami organizovali i čišćenje rečnog korita. Evo sad ćemo već pri kraju meseca 20, da ponovo... 22. maj, da. 22. maj da organizujemo čišćenje rečnog korita sa našim volonterima, prijateljima, da, sa porodicama. Tako da i to je jedna lepa priča i primer ostalima kako svi možemo zajedno da, da funkcionišemo i živimo i radimo. Da li je bilo situacija tokom ovih poslednjih nekoliko nesrećnih decenija da je vaše prijateljstvo dolazilo u iskušenje? Pa mislim da nije. S vremena na vreme, zbog nekih izjava političara s jedne i s druge strane, možda dođemo u nekoj situaciji da na moment onako zaćutimo i napravimo pauzu od svega toga. Ali kad se da se udaljite jedan. Da se udaljimo, ne bukvalno ono da, da prestanemo da komuniciramo, ali nekako se to oseti u vazduhu. Znači, ipak smo svi ljudi, koliko god uticalo loše i na mene, isto utiče i na njega. Ali naravno, nikad prijateljstvo nije došlo iskušenje. Nakon par dana kad se sve strasti smire i kad slegnu i slegne prašina, mi se ponovo vraćamo u realan život i nastavljamo dalje. Da budemo primer svima. Jel se vaša deca druže? Po pitanju toga smo ja i Arijan već pravili planove kako da on i njegove klince uključuju u sve ovo slikanje. Ali naše žene radu zajedno. Ja, moje klince isto, znači edukujem po pitanju flori prikupljenog tog lekovitog bilja, pa ćemo tako da im i preko leta organizujemo neko druženje da, to? Da se okušaju u fotografiji i u prepoznavanju biljaka. Koliko dece imate vas dvojice? Ukupno imamo osmoro. Ja i on. Evo, petora, Arijan ima tri. Bravo, svaka čast. Hvala. Znači, to prijateljstvo će imati ko da nastavi, naravno, da neguje. Već su naše supruge su inače i koleginice na poslu, rade zajedno u zdravstvenom centru, tako da redovno se čujemo telefonu, kaže Arijan, kaže, Valji, tvoja žena je super, uvek me zove na kafu. Onda moja žena kaže, Valji je super, uvek zove na kafu, tako da se dopunju. To je realnost. Znači, to je, važno je naš uticaj na decu, kako šta im mi im, njima pričamo. Ne treba da se priča mnogo o ratu, o mržnji, ono, jer oni onda nemaju gde da idu. Ima da misli, oni tako, ne, čekaj sada mi, neka druga je situacija sada. Lepša strana priče. Lepša strana, uvek da se priča. Lepi primeri, dobri primeri, kao ovde sada, na primer. Džabe je ti da izađeš na televiziju i da kažeš nešto nije realno, ljudi znaju realnost. Ne, to je realnost, znači, mi treba samo da pričamo kako je faktična situacija. I to je najvažnije. A na decoma uvek pričajte dobre stvari, znači, lepe priče i da ne se vrati oni nazad, jer dosta smo imali te mržnje, dosta je to. Ne bi trebalo nikada da se desi više, jer deca ne zaslužuju to. Mislim, oni treba da gledaju ka budućem. Nemojte da zaboravite da su imali rat i koje najveće zemlje Evrope između sebe. Ali gde su oni sada? Kad se vratiš ti Francuska, Nemačka, milioni ljudi su ubijeni. Ko sad te gleda u Francuska da ide neki iz Nemačke? To su ljudi gledaju ka budućem, a mi svi...
uvek kažemo treba da idemo ka Evropi, ali kad vidiš ovde nešto, uvek gledamo nazad. Ne može tako. Treba da idemo napred, uvek. Znači da zajedno kažemo dobar primar svima. Evo, Bok je nastavnik albanskog jezika, predaje tu i idu, deca uče, jer će nam treba što više jezika da znaš što bolje za tebe. Ideš gde učeš i imaš putevi otvoreni. Jel uče i albanska deca srpski? Da. Da, da, da. Koleginica Teuta predaje srpski jezik. Da. Mislim da smo i po tome specifični što ja kao Srbin predajem albanski, a koleginica Teuta koja je albanka predaje srpski. Tako da je to bila jedna interesanta priča na početku cele te priče kad smo kretali sa tim kursivima. Ja možemo... Mislim da je samo naša opština, ali tako? A sad su sve opštine uključene. A sada? Sad, da. Ali mi smo bili prvi. Da, mi smo bili prvi. Mi računamo na to da ćete nas uskoro pozvati na jedno zajedničko porodično druženje, da upoznamo i vaše supruge i decu i da pokažemo kako to izgleda kada prođu ovi praznični dani koji podrazumevaju veliki post i mi ćemo to da poštujemo. Pa se neki sledeći put vidimo u drugačijim, još veselijim okolnostima. Hvala vam. Vi ste uvek dobrodošli. Hvala. Hvala.